Ja sam Joko, vi ste vi, a danas idemo na mini food turneju. Idemo u lov na praznične slatkiše. U lov na praznične slatkiše. A moj pas konstantno skače kada neko pomene lov. Naravno da pada kiša, jer kako bi to food turneja bila bez padne kiša. Ali dobro, preživjet ćemo, valjda će stati među vremenu. A mi ćemo prema što krenemo u čast Kukićina koji je na godišnjem odmoru da isprobamo ono što bi se prodavalo u Kukićinu da smo radili, da nema cele ove situacije, što ste videli u trećem danu vlogžići, vjerovatno. A to je ova preslatka gingerbread jelkica. Imamo najmekaniji recept za gingerbread, bukvalno. I pošto nisam mogla da odlim i pošto nisam jela ceo decembar, znate i sami, uzela sam jedan od ovih paketića koje smo pakovali za treći dan vlogžića. Pogledajte slobodno, bilo je jako zabavno. Pravili smo ove najmekanije gingerbread kukije i pakovali smo paketiće našim drugarima. A ja pola ovih stvari nisam stigla da probam, tako da ćemo da uzmemo jednog gingerbread štarka. Jabuka, cimet. Ima i paklončić, jelkica, zvonce smo pojeli, deda mraz. Ovo ostalo verujem da ste već svi probali, tako da ćemo sada samo da krenemo. Nadam se da ćemo naći gomilu stvarica, sada sam videla samo u Hlavi kifle, da imaju kao cake popse i tortice sa paklončićima. Ovdje ćemo naći još gomilu. Vidjet ću, gledat ću u svim pekarama i svim poslastičarnicama. Valjda su se ljudi igrali, jer ja, da radi Kukićino, mi bismo imali 100 stvari koje su božićne. Tako da, valjda nismo jedini. Hvala Bogu za Hlebi kifle koji jedini imaju praznični program. I to ne samo slatke, što smo mi sećemo jesti ceo dan danas, nego i slane. Ovo su neke kao kiflice, ali su u obliku jelkice. Slatko je. Prazne, ali prava. Njom. Sad ono što sam videla da još imaju... Dobro znam. Prave kao cake popse, prave novogodišnje. Sad ovo je fondant, vjerovatno gore. Šećer. Ne znam što je unutra ovdje. Plazmica neka. Pinot kroz. Ođer? Jeste resistance. Uzeli smo cijelu tortu, bre! Pošto sam gledala svuda u gradu i stvarno, znači niko, apsolutno niko nema ništa, odlučili smo da uzmemo cijelu tortu. Znak zahvalnosti što prave božićni repertoar. Što se nagnuti? Njami, njami. Ovo je u stvari samo obična tortica koju Hlebi kifle inače prodaju. Ali su sad stavili ovaj poklončić. Tako da je praznično, zar ne mislite? Njam. Dobijam režijske instrukcije da podajem na majku, da budem prava dama. Dobro je. Nije baš neki božićni ukus, ne možem sreći. Niče neki kao lešnik. Zašto lešnici ne bi bili božićni? To je to od Hlebi kifle. Idemo sada da vidimo što ima u prodavnicama da se kupi od slatkiša i slaniša. Valjda ćemo tu imati više sreće. Odbrali smo paketić. Ovo je neka bela čokolada, ja sam mislila da je fondant, bilo sam baš prijatno iznenađa. Šećer? Šećer. Ali iz nekog razloga lepše od ostalih fondana. Molto bene. Mmm!
nismo našli ništa po lokalima, ali zato što smo napravili... Ne. Možda nismo našli ništa po lokalima, ali zato smo napunili čitav novogodišnji paketić po supermarketima sa raznim slatkišima. Hoćemo sada da probamo. Ja sam ovaj video prvo zamislila kao food turneju, ali će više da bude... Ja sam ovaj video prvo zamislila više kao food turneju, ali s obzirom da nismo baš imali puno materijala, više će da bude tasting candy, što je također jedan popularan serijal na ovom kanalu, tako da nadam se da vam se neće... Tako da nadam se da će vam se svideti. Hajde, samo da počnemo. Jedemo naše plačiće. Celebration, bom bom! Ja me podsjećam na one britanske, znaš, one kako puknu pa ispadne. I to jeste to. I ovo ima navodno mini Snickers, Twix, Mars i Milky Way. A Milky Way je prestao da se proizvodi i pravi. I sad ako ga ima samo ovde, ja ću biti oduševljena. Ako su ga zamenili i nisu promenili sliku, bit ću besna. Ja sam Milky Way! Milky Way Crispy Rose, šta je to? Jao, prvo mali Snicker. Ima neku guru. Jedna se muči sa otvaranjima, to davno niste videli, bar jednu godinu dana na ovom kanalu. Uf, dobro, dobro. Mislim da je lepši obični. Milky Way je očigledno prestao da se proizvodi, s obzirom da prave ove crispy roaste. Njami. Što nije to to? Uvijek. Joj, ima još neki. Čekaj. Nećemo sad ove Mars i Twix, svi znamo šta je, ali ima i ovaj Dove. Uj, Malteser se... Dove bar je engleski. Ja mislim, jel? Ili... Sigurno. Napisat ćemo ovdje. Jao, Gibraltari. Pa lepo je. Mislim, nije naš peca. Zapravo ne sviđa mi se karamela. Jer kone kupovne... One obdanište, ove bombone. Obdanište bombone. Bukvalno. Ajde, još Maltesere i onda smo završili sa Celebration i idemo dalje. Dobiš od svakog po jedan. Dobro, ne možda se poravni. Crispy je i onako ima lepu čokoladu. I sada imamo ovo giant pakovanje medenjaka koji su prekriveni čokoladom. Jako volim prece prekrivene čokoladom. Ovo su doduše medenjaci, ali dobro. Ko medenu srte? Uzeli smo meku. Toplu čokoladu sa cimetom. Nisu baš napravili gingerbread latte i tako to. Ali bar možeš sebi da napraviš jedno praznično pićence. Kod svih slatkiša je fora da su 100 puta bolje kad ih umočiš u neku toplu tečnost. Ovo je jako lepo, stvarno. Ovo je u metrovu kupljeno, ali imaju Lidl sličnih. Znam zato što smo kupili pre jedno 6 mjeseci još. Tako da kupite gingerbread sa čokoladom i močite go topu čokoladu. Idemo dalje. Imamo The Dude ili ti Dirty Grandpa, Deda Mraza. Milka Oreo. Ova čokolada me podsjeća na Hershey's Cookies and Cream čokoladu, što je tako bila. Sada ćemo The Dude da skinemo. Što postiđeno drži ovaj poklon. Ove čokolade, ja ne znam da li niko jede kao zapravo. Kad dobiješ kao tu čokoladu, obliku da mraza, to niko ne načinje. Niko ne jede. Ali mi ćemo sada da jedemo. Pripad na kanalu. Šuplja. Lepa čokolada. Izgleda kao blue cheese. Lepa je čokolada. Tako oreasto, milkasto. Opet da me ekspozuješ, ko li... A sada...
praznične noblice, konačno. Ugovarala sam ih u trećem videu, jer sam ih tražila nedeljama. Nisam mogla nađe i sad sam ih konačno našla, konačno došao taj dan. Jedna struggling sa plakovanjima, moram tu jedni minut. Uzet ćemo jedno drvce, to je jelkicu, ne znam što kako sam tu zovem drvce. Jo, vidi, drugačije su noblice, a? Ima je čokoladno dole i čokoladno su oba keksića. Neko je noblicama na Instagram o ovim prazničnim okačio komentar da je probao i da su sranje i baš mi bilo žao. A zapravo uopće nisu sranje, ne znam odakle je ta ideja. Ko da znam šta radi. Bukvalno sve praznične kolače treba umakati u toplu čokoladu. Ili u čaj. Vredilo je čekati. Stvarno, jako su lepe, baš mi sviđa. Sviđa mi se, mislim, više od običnih noglica. Ima manje tog keks dela. Više fila, više čokolade. Otvorimo krilo. Sve dobro. Prošlo sam nešto. E, a sada nešto smo našli, što ima praznično pakovanje, ali sumnjamo da je praznično i bilo šta unutra. A to su štrudlice. Imamo kajsiju i imamo šumsko voće. Ako sad otvorimo jedno i budu obične, nećemo ih probavati, a? Su iste. Nema potrebe, mislim, medeline, štrudle, svi ih probali ikad. Dobro. Let's zoom into the disappointment. Ali, zato smo imamo backup plan. A to su ove sve, mislim, ovim nekom decom što su tiktokeri, valjda. Nemojte me ubiti u komentarima, ako ste fanovi. To su brownie Jaffa pomoranđa. Nekako je taj kao čokonaranđa praznični ukus, recimo. Ja bih rekla da su gingerbread, naranđa, čokolada i mint, mint banana i čokolada, jel? Da su mi to nekako praznični ukusi. Tako da smo uzeli ovaj limited edition štrudlice brownie koji ćemo da probamo. A ovo deca su Andrija i Jo. Amo. Konačno da imam babe kad mi daju nešto kao pokušavaju. To sam ja sad. Nisam htio ništa da kažem. A, sa trudlicom se ne mučim, vidi se da imam iskustva. Je lepo? Lepo, ja tebe pitam, ja probala. Vizualno. Nećemo podeliti ovo. Ovo će dati drugu. I onoš kako je dobro, kako ga upila. Ovo je upila najbolje do sada. Dobro, kato ćemo ovo. Pro. Ostavit ću blur, ono da svi znaju da si seljakčinom. Seljo. Milka Bon Bons Popping Candy. I roze su. Če snapovati, neće? A zašto je jaje božično i novogodišnje? Jaje. Pa imam ostalo da uskrsam. A, pucketave su, kao. Ali jako slabo, baš se vidi da su matore. Volim da tu pucketave da pucketa, da me obuzme. Malo predah od čokolade. Ovo smo imali, joj, evo ga sad pucka. Ovo smo imali u trećem videu. Sad smo pakovali paketiće. Ali ga nismo nikad probali. Sada ćemo, ovdje je taj dan. Lepote snimanja napolju. Snowball. Jako me podsjeća na Twinkie. Američki ima kao beli krem unutra koji nema nikakav ukus i onda ima oko toga ovaj sponge cake koji nema nikakav ukus i ono njeno je u čokoladu belu koja nema nikakav ukus, tako da... I nastavi da ga jede. Da. Mekano je. Mislim da ima, da je onaj poklončić i tulebi kifle imao više ukusa od ovoga. Tako da ono... Koliko. Ništa. Ćeš da probaš? Tako je zoom of shame.
zumovši. Mue, mue. Zajdem. Kit Kat, Christmas Break. Evo, piče Christmas Break, ne sam dobro pročitala. Christmas Break, jest. Yeah, Christmas Break. Ovo mi je jako slatko i volao bih da sve čokoladice urade ovakvu foru, da bude kao baš u obliku nečega. Ne znam zašto. Zašto toliko malo ljudi želi da se igra. Pa nije baš Kit Katasto. Mislim da će imati one kao waffle kao Kit Kat. Mm. Ali nema, samo čokolade. Ali... Come on, otopi se. Može biti jako dobro. Osjećam. Double dip jedan. Njom i njom. Ovo je samo za one koji jako vole čokoladu. Ali jako. Jer imaš tri ukusa različite čokolade. Ovo je oko, ovo unutra. Počinjem da osjećam ovaj izazov današnji. Ali ne bojte se, imamo još čokolade. I tu jednu ogromnu kandi. Jedan kandi. Santa's chocolate. A sad zašto je Santino? Mislim, piše kao milk i ima nacrtane kao Oreo. Tako da kontam da je fora milk and cookies. Kao for Santa, pa je Santa's chocolate. Ali nekako bi bilo bolje da je punjeno isto mlekom. Pa njemo se s ovo slatko, da li biš mu ti veruš? Candy with an eye. E, ali piše, dobro pravo se dobro sećam, for big bites. Tako da sad moramo da uradimo jednu jeres, a to je da ne odlomimo, nego da zagrizemo čokoladu. Zagrizimo da se strane lepo. Tako, ovako. Da. Kao što tako vidiš kao na slikama da je zagriženo. Ko tako jede čokoladu? Mislim, osim mene sada. Fast forward će odrminju. Da, da. Moram da priznam da ima neki šarm ovako zagrizu čokoladu i da ovaj, svi treba da probaju bar jednom u životu. Mislim, nije baš završen, ja odlomila mislim. Nije onaj kao na reklamama da smo unutra i da je toplije i da je to čokolada toplija da bi imala da napravim taj. Ali stvarno, ima baš neki šarm. Možda je taj šarm usta prepuna čokolade i on ti je sve super, ali dobri osjećaj stvarno, nije da nije. A čokolada je lepa, stvarno, sviđa mi se. Češ malo? Ne? Dosta mi je. Trebam još slano. Nema šta slano. Sada sam slatko. Test the season. Prvo pojedemo ceo paketić, inače nam se želje neće ispuniti novogodišnje. Da sad imamo još jednu čokoladu. No. Xmas chocolate nougat crispy. I vidiš lešnih jeste onda novogodišnji ukus, očigledno. Više se ni nesu toliko mi šećer od ovog gledala, se nesućem kad smo pričali o tome, ali imali smo neki lešnik kod torte za hleb i kipa. Ovo se odlama odmah. Tanka je. Naradimo do 11. Šta bi? Više, nougat crispy. Nije crispy, a ne osetim nougat. Možda malo osetim nougat. Ima ukus kao čokolada sa mlečnim punjenjem. Sa možda malo arome lešnika. Možda. When in doubt. When in doubt. Wow. Okay. Ovo je moj groblje. Sad kiša. I pa došli smo na kraj. What? Imamo još samo jedno. Ne, imamo još dva. Imamo ovo. Čudo što je isto iz trećeg videa. Ja po ovoj stvari otvorim iz trećeg videa. Ovo je ona Milka. Pa ćeš insert. Milka kao Choco Bons i neki Bolsi i što god. U kraščići. A Milka se isima, viš kako je to lijepo. Ček, pobegla si mi iz fokusa, to je. A inače, uz te njihove kuglice dobiješ i onu kašičicu za jedanje. Ja tek kad sam montirala sam, da nismo dobili kašičicu u ovom pakovanju, ali dobro. Aga, fokus to. Rekla sam u prošlom da ne volim ove, da mi nisu nešto lepe. Moje ove kode su mnogo bolje nego te pre jedno 3 godine kad sam mijenjala. They stepped up their game, bro. E, to je okej. Dobar jako taj krem. Jedno od boljih, možda u top 3. Danoški. Za sad su mi noglice, Milka i ujo, oni gingerbreadovi su bili.
I ostane me samo jedno, a to je Twix Ginger Cookie. Ja sam opsednuta gingerbread svim i svačim. Ovdje nema ničega, ali hvala Bogu Twix izbacio. Gingerbread Twix. To sad izgleda kao običan Twix, ja? Mhm. Da ga prelome boli. Zima je napolju. Stidi se. U keksu ima gingerbread začina. Savršenstvo. Ali savršenstvo. Ovo je zvuk o sve koje nisu ništa pravili gingerbread svanom. Jako mi je ove tuče šeće, ne radim mozak. Onda smislim kao što treba radim. Sad vam prostaje samo da upadnem u jednu food komu i onda da se montira video, jer mora da se radi. Jo, ovo je video nakon live-a, nadam se da vam se svidio live. Jedino ono, u budućnosti nemam pojma šta će biti. Valjda vam se svidio. I to vam je to mačići. Ovo mi je ubedljivo najbolje. Ovo i Twix. Nadam se da vam se dopao ovaj video, nadam se da uživate u vlogžiću, da uživate u blagdanima. Slikajte mi ako ima nešto u vašem mestu, gradu da se pravi kao božićno. Slikajte mi, baš me zanima da li je iko u Srbiji, na Balkanu, šire napravio nešto zabavno. Ili ako ima vas koji ste kao negde u Nemačkoj ili u Americi, potkajte mi da malo bar živimo kroz vas. I to je to, volite se, čujete se, ostanite debeli i to je to. Da, no, uvijek se borim, kao da imam još nešto. Pričam 6 puta brže od šećera, čekaj. Volite se i čuvajte se i kao i uvijek ostanite debeli. Mua!